Izborni sistem u Srbiji nije dobar, pokazalo se tokom proteklih godina da dolazi do zloupotreba i trgovine poslaničkim mandatima. Uz to, građani nisu adekvatno predstavljeni u parlamentu jer ne biraju poslanike po imenu i prezimenu, rekao je politikolog i analitičar Cvijetin Milivojević. Imate proporcionalni izborni sistem, klasičan, u kome ne zavisi ništa od tvog imena i prezimena. Nemaš izbor, nije kao u većinskom izbornom sistemu da imaš svoju izbornu jedinicu pa te ljudi znaju, glasaju zbog tebe, a usput i zbog stranke. Nego ovdje je isključivo zbog stranke. Da li si veća ili mala šlihtara u stranci, od toga zavisi hoćeš biti 10., 12. ili 15. na listi i ako prođe 10, poslanika, ti ćeš biti. Nisi ništa učinio realno. Ali nema veze. Ti imaš pravo, čim uđeš tamo, verifikuješ mandat, da taj mandat zadržiš sebi i nemaš nikakvu obavezu prema stranci. Gde to ima? Gde to ima u normu? Nema nigde. Milivojević navodi primere iz neposrednog okruženja gde je izborni sistem kudi kamo bolji od onog u Srbiji. Pogledajte malo okruženje. U Bosni i Hercegovini. Evo, Bosna i Hercegovina nije neki primjer demokratije. Ali vidite, tamo imate kombinovani, proporcionalni, personalizovani sistem. Dakle, ja kao glasač glasam za moju izbornu listu, za stranku, ali istovremeno i za neko ime na stranci. Pa ono može bude i 250. ime, ali ako taj koji je broj 250 dobije više glasa od nekog koji je prvi na listi, on će biti poslanik, a ne ovo. Dakle, a kod nas imate tu naopaku priču. Dakle, iz te priče, te nakaradne kvazi priče, da se mi igramo pola riba, pola devojka, pola smo Balkan s obe noge, a delimično hoćemo izgledamo kao Evropa. Znači, to je ta priča. Već duže vreme srpski političari usvajaju samo one preporuke iz međunarodnih organizacija, poput Venecijanske komisije, koje im pomažu da se održe na vlasti, dok ostale, koje bi pospešile demokratiju, ignorišu, zaključio je Milivojević.